Ćao, dobrodošli na moj kanal. Upravo se desila jedna vrlo zanimljiva stvar. Sasvim neplanirano sam snimila jedan manje više review jedne igračke koju smo Viktoru kupili za novu godinu. Malo kasnije je stigla, nije stigla baš kako smo planirali u toku novogodišnjih praznika, stigla je danas, danas je 16. januar. Međutim, ja sam odlučila da napravim jedan video sa poklonima njegovim za novu godinu, iako je prošla nova godina, ali nema veze, to mogu biti pokloni za rođendan i predlozi poklona za bilo kakvu drugu priliku. I krenula sam da snimam video, međutim onda sam skontala da ja zapravo radim review ove igračke. Tako da u ovom videu, koji neće biti mnogo dug, vidjet ćete review auta koji smo mi kupili Viktoru. Igračka je zapravo autić guralica. Viktor je opsednut autima, volanima i tako dalje, tako da mislim da će ovo biti fenomenalan poklon za njega. On još uvijek poklon nije video u momentu kada ja vama snimam ovo, međutim on će već za par sati vidjeti poklon, tako da kada vi budete ovo gledali, on će ga već uveliko voziti. Poklon je stigao u ovoj kutiji. To je kao neki sportski automobil, kutija je prilično velika. Ovo nije nikakva reklama i nije mi namera da reklamiram ni ovaj brand, ni ovog proizvođača, a ni sajt sa koga smo naručili. Ja ću staviti sve podatke dole za slučaj da vas možda zanima ovaj auto ili da možda želite vi da kupite ovakav auto ili možda neki drugi. Međutim, kao što sam već rekla, ovo nije sponzorisan video. Ja naš onako iskreni review da vidite kakav je autić Viktor dobio i jednostavno možda da vam da neku ideju za neku vašu buduću kupovinu. Evo ga auto. Da, izgleda baš moćno. Tako da u nastavku ćete vidjeti kako sam ga montirala, šta sam sve radila da ga zalepim i naravno posle kada Viktor bude video svoj poklon i da vidimo kako će odreagovati, da li će se oduševiti, da li će mu se svidi i da vidimo da li će da ga vozi. Ovaj autić je došao zapravo u delovima, tako da ja sad moram pre nego što odem po Viktora da pokušam da sklopim ovaj auto. Ne bi li ga odmah video kada dođe kući, zato što zaista ne želim da čekam da Vlada dođe kući tek u 6 sati. Tako da ću sada da dam sve od sebe da ja to sklopim. I couldn't say where you're going to. Sada nemam spremne baterije, a baterije ne idu uz njega. Mali preslatki auto. Bitno je da se volan okreće, to je Viktor, ja mislim, najbitnija stvar. I da zapravo može da ide, kako se volan okreće, da autić zaista može da ide. Mislim da će biti oduševljen, a tek kada dobije ove baterije, onda ovdje imaju neke različite dirke koje ispuštaju neke zvuke, neka melodija, svetlo i tako dalje. I ono što mi se isto baš sviđa, ajde mali review, ono što mi se baš sviđa je što ovdje ima kao neki gepek, pa tu možemo staviti svoje neke igračke i tako dalje. I možemo i da guramo da nešto tu zakačimo ako već bude trebalo, ali ne verujemo će ovo samo. Say where you're going to. I could say what you're gonna do. Je došla i ova kao i ova tabla, tako da ću ja sad ove nalepnice da zalepim na auto i naravno registracija. Mada ja sam nešto razmišljala, vola bih možda čak da personalizujemo ovaj auto napred, da možda kupimo neku tablu na kojoj piše Viktor, tako da to bi možda bila dobra ideja. Thank you.
Viktor tabli ili da napravimo i da zakačimo možda ovde napred ili možda bolje ovde pozadi. Tako da imao bi Viktor personalizovan auto, što je skroz cool. Evo mene u Viktorovoj sobi. Po Vladinoj želji ja sam sakrila ovako auto, odnosno prekrila sam ga kako bi Viktor mogao sam da ga otkrije, da se što više iznenadi. A ono što ću da mu stavim u mali gepek je jedna čokoladna bananica, zato što jutros nešto nije bio baš raspoložen da ide u vrtić. Pravili smo veliku pauzu zbog praznika, a i nešto je bio prehlađen, tako da mu je malo onako teže palo jutros da ode, mada čim smo došli ušao u učionicu već počeo da se hvata za igračke, ali nebitno. Stavit ćemo jedan mali treat u njegov novi gepek, a on će kada bude došao moći da sam otkrije ovaj auto kao na nekoj premijeri nekog filma. Tako da, što je jako sunce. Tako da ću ja sad da stavim ovu bananicu tu u gepek i ovo će da ostane prekriveno dok se Viktor i ja ne vratimo iz vrtića. Ja za pola sata idem po njega, ali nećemo odmah doći kući pošto moramo da odemo u nabavku i malo da prošetamo, pošto kao što vidite napolju je baš lep dan, prilično je sunčano, čak i veoma toplo je, mislim da je možda nekih 8 stepeni, s obzirom da je pre samo 5-6 dana mi smo bili u Bajinoj Bašti, da je tamo bilo minus 9, minus 12, ovo je danas bukvalno proleće, tako da ćemo iskoristiti da odemo malo na neke ljulje i da se malo napolju prošetamo, ali svakako za par sati dolazimo ovdje u ovu sobu i Viktor otkriva svoj poklon, pa ćete i vi da učestvujete na neki način. Hajde da vidiš šta imam u sobi za tebe. Hajde, to ćeš da vidiš. Imam nešto za tebe mnogo lepo. To ćeš da vidimo. Ajmo, to ćeš da vidimo. Ajmo, ajmo. Ajmo. Hajde da vidimo šta imamo u sobi. Šta je ono? Šta je to? Jel vidiš? Evo ga. Šta je to? Pa čije je to? Čije je to auto, Viktore? Je li to tvoj auto? Ajde da voziš, sedi. Viktore! Viktore! Viki! Pa šta si to dobio? Auto. Auto si dobio? Još možeš i da voziš. Wow! Aha. Ovo. Tu su ti brzine. Aha. Okreći volan, okreći volan. Možda okreneš volan. Brm, brm. Jel ti se sviđa? Jel, ljubavi, kakav je auto? Kakav ti je auto? Ovo. To? Šta je to? Ovo, sat. Sat? Da. I da vidite kako izgleda ovaj autić kada je full opremljen. Evo ga, Viktor. Viktore, pokaži nam kako ti voziš taj auto, da vidimo. Da vidim kako voziš. Ili imaš nešto tu da pritisneš? Da. Wow! Evo, kao što vidite, tu je taj volan koji ima ove razne svetlosne efekte i ovde ima ove dugmiće koje Viktor, kao što vidite, obožava. Kako voziš? Da vidimo kako vrtiš volan. Da vidim. Wow. Bip, bip. Bip, bip.
Bip, bip. Bip, bip. Siđe, mama. Hajde, siđi. Hajde, siđi. Ne može da siđeš. Da, ne može. Ne, a? Ovo su ovdje ove nalepnice koje sam ja lepila, koje ovdje pokazuju brzinu i ne znam, ovdje čak ima kao i radio, pa ima vreme, obrtaj i slično. Ovdje smo isto zalepili neku nalepnicu. Iako je ovaj autić klasifikovan kao guralica, mislim, Viktor ga češće zapravo vozi, mada ga zaista ponekada i gura. On je, ja mislim, predviđen za decu od godinu dana ili od 15 mjeseci. Čini mi se da je tako pisalo na deklaraciji. Uglavnom, evo, kao što ste vidjeli, znači tu sam ja zalepila sve ove nalepnice. Mi smo imali mogućnost da biramo između crvenog i belog, ali odabrali smo beli, on nam se prosto više dopao. I ovo ste već i vidjeli, ja sam vam pokazala ovaj gepek, sad tu nema ništa, ali Viktor se baš dosta igra i sa gepekom. Vrlo često stavlja unutra neke igračke i ovaj... Šta stavljaš u gepek? Ču da staviš nešto u gepek? Ajde, stavi nešto, šta bi mogao da staviš? Vodu hoćeš da staviš? Da. Ideš na putovanje? Da. Tako da, eto, to bi bio ovaj review. Nadam se da vam se ovaj autić dopada, odnosno da vam se review dopada. Ako biste možda želeli da vidite još neki review, neke od igrački koje imamo ili knjige ili možda nešto treće, vi mi javite, odnosno pišite mi u komentarima. Pa ću se potruditi da napravim još neki review, ako vam ovo bude zanimljivo. Pozdrav! Furat! Kaži pozdrav! Furat! Furat! Kaži čao! Ćao! Kaži čao, ljudi! Ćao!